Danas je 15. april 2017. godina. Ja sam Darko, tandem instruktor, moja putnica. Mina. Pozdrav. Pozdrav. Odakle nam dolaziš? Iz Novog Sada. Iz Novoga Sada. Šta radimo danas? Danas kažemo moj prvi skok, pa dobrano. Dobro. Imamo mi nekog da pozdravimo? Jao. Imamo da pozdravimo babu i tatu jako. Babu pogotovo, pošto ona baš puno brine. I sve druge koji se pronađu u ovome. Dobro. Idemo ovim? Idemo. Da realizujemo ideju. Ideja tvoja ili? Ideja je moja i već dugo čekam na ovo. Svaka čast. Vidimo se avion. Vidimo se. Ćao. Ćao. Mina, evo nas, makinje do 500 metara, pola visine skoka, na ovoj visine ćemo da otvaramo. Kako ti se čini za sada? Fantastično. Idemo dalje. Idemo. Do kraja. Sleteli uspešno? Preuspešno! Koga ćeš da pozdraviš? Opet babu! Opet baku! I Marinu, i Minju, i tatu, ma ceo svet! I svima ću da kažem da svi ovo urade i da je sloboda jedna jako lepa stvar. I hvala puno! I šta ću da poručiš drugarima koji ovo nisu probali? Da probaju odmah, sutra, i da mnogo postoje lepi način da se potroši svoj novac, ja ne pamtim bolju investiciju. Eto, prelepo je bilo i hvala. Mina i Darko, tandem skok Beograd. Ćao. Your body's poetry, move your body for me. Your body's poetry, move your body for me.